Evo, dragi prijatelji, kao što vidite, konačno smo nas dve zajedno. Evo, vidite nas zajedno. Nataša NLMN, život u Americi, YouTube kanal. Nataša, kako si? Hvala na pitanju, hvala Bogu dobro. Kako je nekima, mi smo super i hvala ti još jednom što si me pozvala. Uvek sam rado tvoj gost, pre svega zato što smo prijatelji i ja mislim da ovo prvi video koji snimam u 2021. pa da čestitam svima 2021. Koja je krenula malo onako, malo ne baš tako sjajno, ali nadamo se da će biti bolja nego 2020. Biće drugačija sigurno nego 2020. Biće jedna revolucionarna godina, era Vodolije. Jeste. Jest. Velikih promjena. Velikih promjena. Evo, ja sam promijenila moj Facebook profil, pa ko me nađe tamo, kao, imam ime i prezim, ali My Life Story Luna, tako mi se zove, www. Facebook, ono, My Life Story Luna, tako sam počela. Jeste, a meni se to sviđa u stvari, originalno, bez obzira što... Da, i ja sam tamo promijenila svoju sliku u Trumpovu sliku. Evo, da nam ti kažeš šta nam radi Trump i kažu 5 dana ga nema, krije se u beloj kući i još nije izašao. Ne znam šta radi Trump, ne znam da li je dobro. Mislim, hrabro od tebe što si stavila sliku, s obzirom da je ova trenutna situacija u Americi pokazuje da je ovo neki moment stvarno transparentnog fašizma. Jer znamo da se cenzurišu ljudi, ali to nije sad novo. Ovo je samo sad onako malo, kako bih rekla, drastičnije. Jer se desilo eto jednom predsjedniku. Mi možemo njega da ne volimo. Mislim, i da kažemo da je ovakav i onakav, ali da se dogodi da se on učutka na svim platformama, u svim medijima, još uvek je on aktualan predsjednik, jedna od najvećih svetskih sila. Ja mislim da se to nikada nije desilo, nigde, ne znam, u nekim tamo državama koje imaju diktatore, verovatno da. Tako da, ovo je za mene sumrak stvarno Amerike i ja sam inače malo emotivna, a ne znam baš dovoljno, ni ne razumem se, ne mešam u politiku i onda me sve to previše nekako dotiče, jer mi smo to videli unazad par godina da demokratija, kako mi smo mislili da postoji u Americi, da ne postoji. Tako da brinemo se svi eto, šta će se dešavati. Ne samo sa Trumpom, mislim. Ja ne tvrdim da je on divan i idealan. Ali da ovo što se desilo, da je strašno, mali broj ljudi je osudio. Mislim da je Merkelova nešto rekla. Znam da je meksički predsjednik osudio cenzuru, jer to nije normalno. I ja mislim da svako ko podrži i ko kaže nešto da je to on izazivao i širio nasilje, ja mogu sada evo u ovom videu, setit ću se bar 5 katastrofalnih, nasilničkih, ugrožavajućih videa i izjava poznatih ličnosti u posljednjih 6 godina koje apsolutno nisu cenzurisane. Znači, ta vrsta licemerstva me dovodi do ludila, a ja možda ovako delujem kao da sam mirna osoba u videima i tako. I nisam ja sad neki ono ludak, ali burno reagujem. I ja kad vidim tu nepravdu i to licemerstvo, mene to do te mere prodrma da meni nije dobro. I zato se trudim da, možda zato i ne snimam, povlačim se, jer ne mogu da izdržim više ovo sve. Mene to podsjeća na neka loša vremena u našoj zemlji i tako dalje, da ne pričam sad, jer ja kad krenem da pričam, ti moraš da me presečeš, ti znaš da ja mogu da se rasplinem. Samo ti priđaj, samo ti priđaj. Jer to je tačno, to je tačno. I hoću da ti pokažem to što si rekla. Ne da ja volim Trumpa, mnogi pišu sad, joj Luna, ti podržavaš Trumpa i ovo. Mislim, podržavam ga, mnogi volim više nego ove, nego demokrate i Joe Bidena. To su to posto. I samo da ti još jednu stvar kažem, nisu samo demokrate. I svi su umešani u taj deep state, znači i republikanci. Tu nema, mi samo mislimo i nadamo se da smo u pravu, da Trump nije deo deep state-a. Nemam pojma da li jeste, da li nije. Ja pokušavam, ali pošto imam ovu sliku pozadi, onda se to ne vidi. Pokušavam da pokažem, znači neću moći, pročitaću. Ovaj Piers Morgan, novinar, koga ti znaš, je upravo
on je protiv Trumpa i osudio ga je, znaš da su oni bili prijatelji pa su prestali da budu. Jeste, tako. Bili su kao na početku. Međutim, on je rekao na kraju, zašto je ovaj Chinese genocid, dal monster, nikada nije bio skinut sa Twittera, zašto nikada nije banovana iranska... Ta... Tačno, predsjednik koji je pretio svakakvim mogućim ono, nasiljima i terorizmom i on i dalje ima svoj nalog. Da, evo, evo, to je na slici, meni žao, ne mogu da pokažem. Ali evo, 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 evo tu. Zašto je on tu? Zašto je on tu? On, e sada, zašto sam ja promijenila sliku na Facebooku? Nije me briga uopšte ni za Facebook, niti šta. Odmah mogu da me obrišu. Ako su obrisali Trumpa sa ko zna koliko miliona, yes. Follower sa mene, sa mojih 5-6 hiljada ljudi koje ako imam, mogu odmah da me obrišu i napravit ću drugi ako mi treba, ako ne, nije ni bitno, da ime briga. Nataša, meni je više samo zbog slobode govora. Da, da. Da on nema pravo da kaže šta misli. Neka on u pravu, neka on nije u pravu. Možda on jedini koji veruje da je on pobedio na izborima, ali on neka kaže. Međutim, nema smisla. Nema smisla jer su govorili, ako se setimo izbora kad je on pobedio, šta su govorili ovi koji su izgubili? Sve vreme su optuživali kako je on namešto izbore i neprekidno se vodio se, kako se to zove, sudili su se. I to niko nije ukidao, niko nije prekinuo, kažem, pričate gluposti, umešanost Rusije i tako dalje, tako dalje. Sećamo se kakvi su bili protesti. Pa setimo se u maju šta su radili u Minnesota. Pa tu su palili policijske stanice, palili su biznise, palili su, u Sjetlu su napravili svoj deo gde su ubili su ljude, ne sme niko da uđe. Pa je neko usudio i rekao da to treba da, oni su vadili ti demokrate, mislim, ili deep state, vadio je ljude iz zatvora, plaćao im bail da izađu ti kriminalci iz zatvora. Ja naravno da isto tako osuđujem ovo što su upali u Senat sad kad je ovo bilo na badnji dan, jel tako? Normalno niko neće tu vrstu nasilja ni da podrži, niko normalan. Ali to licemerstvo je nenormalno. Protestovali su, pretili su svašta. Madonna, ja nju ne mogu da smislim. Ja volim njenu muziku, ja nju sad kad vidim kako izgleda, meni stvarno fizički se osjećam neki nemir. Grozno izgleda, ali sad to nije ni bitno. Ona je izjavila na svim televizijama kako je došlo dotle da ona poželi da digne belu kuću u vazduh. Pazite, tako nešto reći i da to se ne cenzuriš, ona nikad nije otišla na ispitivanje. Pa zamisli sad, mislim, ja ne mogu to da shvatim. Pa ona glumica što je držala plastičnu glavu kao raskasabljenog Trumpa, kao da je mu odsečena glava, to je bilo u novinama i to sve. Pa je li nije nalog ukinut? Nije. Znači, svi oni imaju prava da govore, pa znate koliko puta su pričali da ga ubiju i da treba da metak u glavu i sve to. Pa je li neko učutkan od njih? Da to nije nasilje. Ne mogu više da smislim samo jednostrano to licemerstvo. I slušaj ovo, Nataša. Slušaj ovo. Kada se desi u Beogradu da napadnu skupštinu, bilo ko da napadne u Beogradu skupštinu, oni to zovu revolucija za demokratiju. Da. A kada se to desi u Americi kao sada, oni to zovu kriminalci. Problem je što oni njih zovu rulja. Oni koji su došli mirno, oni kažu to je rulja. Pa nisu svi Trumpovci, mislim Trumpovci, jel, rulja. To je zvanično na njihovim dnevnicima, mislim, koje mi se više ne slušam, ali eto, to je sramotno tako, to je jednostavno propaganda. A mi ne znamo sad da li je neko se infiltrirao, da li je to bila Antifa, da li su bili neki ko zna kakvi nenormalni, možda i Trumpovci, da li je to bilo smišljeno, govori se to namerno namešteno. Kao što je bilo kad je ubijen onaj Crnac. Pa došli su isto organizovano, nisu bilo normalnih ljudi koji su se pobunili, ali je to bilo je plaćenika. Mislim, to je toliko sve pokvareno i odvratno da mi se smučilo. Možda bi ja to malo manje primećivala da nije celokupna ova situacija sa koronom, a to je posebna tema, gde su zakačeni i moji prijatelji i bez obzira na sve, mislim, virus postoji. Da li je to trovanje ili neki otrov sa virusom, ja ne znam, ali da sam se brinula da li će neki moj najbliži preživeti, to mi je bilo strašno i sad ne možeš da živiš normalno,
ekonomija ti ono, mislim, ono, kriza će da bude i još se dešava ovaj haos i valjda mi svi psihički to više ne može, mislim, ja vidim da ljudi uživaju, ima vidim, ljudi putuju, kao nikada nije bilo lepše. Mislim, i treba ljudi da se fokusiraju na dobro. A gde su ti ljudi koji putuju, Nataša, gde su ti ljudi koji putuju kada, slušaj me, cijela Evropa je zatvorena, cijela Evropa. Velika Britanija je totalno zatvorena i blokirana totalno. Mi smo totalno, znači nema Evropa, tamo do Azije ti je blokirana totalno. Gde, koji su ti ljudi koji putuju? Meksiko, na primjer, videla sam Meksiko, pa možda te neke ovaj, afričke, mislim, ono, arapske zemlje. Znači, vidim, mislim, vidim, ljudi idu. I, a neka one idu i treba da idu. Samo ja sam takav tip, nije da ja sad, ja ni ne mogu da idem. Znači, i zdravstveni razlozi i drugi nije bitno. Znači, ali jednostavno, u periodu kada se oko mene ono ljudi umiru, ta previranja politička, da li je to geopolitika sveta, cela se menja, ne mogu kažem, najlepša godina ikada, 2020. Stvarno nema smisla. Mislim, i da je meni bilo najlepše, drugi pate, pa teško mi je zbog drugih, znači, ali ne podržavam ni ovo moje, da upadam u te neke baš, ja iskreno evo govorim, ja stvarno nisam psihički, da kažem, uvek baš stabilna, i na mene ovo jako utiče. Utiče na svakog, Nataša. Svakog dana se pitam kako ću da izdržim još jedan dan. Ovako, a nije još jedan dan, nego dva meseca. I nekako pripremam svoj mozak. Već sam ga bila pripremila za ovu zimu. Ono, septembar, oktobar, novembar, decembar, već. Ali to moja priprema će da istekne uskoro rok. Ja moram sad da se pripremim za proleće. Za naredna dva meseca. I da se pripremim. I ja pripremam sebe i kažem, deci, samo izdržite još januar i februar. Valjda će tamo od marta kad ogreje sunce, da ćemo van. Međutim, da li si ti danas gledala, poslala sam ti jedan video koji traje skoro sat vremena? Možda nisam zadnjih 15 minuta, nisam, ali ono što mi je najznačajnije, ja zaboravila sam generala, ne znam mu ime. Da, da. Ja sad nisam imala vremena da istražim ko je on, da li on ima neke sad tu... On je vrlo poznan, na Twitteru sam ja to našla, ne bih ja sam otišla na Twitter. Znači, nije neki teoretičar zavere. Ne, on sniman u Beloj kući onaj video. Pa da, u Beloj kući, da. Znači, ono što je on iznao, te neke stvari su zastrašujuće, evo ti možeš da ispričaš, ti si možda do kraja gledala. U Beloj kući je snimljen taj video i to i postoji na YouTube video ceo o tome, jer ta žena, ona vodi neku radio emisiju i bila je ona u Beloj kući. Ana se zove. Ana se zove, da. An, da, tako. En, ne znam je prezim. Svuda su ih pobrisali, njoj je obrisali Twitter account. Da, i sada pazi, svi prešli, to sam htjela ti kažem, verovatno nisi stigla da čuješ jer se to desilo sad posle podne. Svi su prešli na onaj, molim te, pomozi mi, kako se zove, Parlej. Parlel ne postoji više. Slušaj, obrisali su ga danas. Da, pa mi smo to znali jer su najavljivali juče i prekjuče za vikend da svi zaprete ljude. Obrisali su ga, čitala sam već, mislila sam da ne znaš, ali si čula. Da, ne mogu da se ulugujem. A znaš što su ga obrisali? Jer su oni išli, jeste, obrisali su ga, nema. Nema. Oni su išli svi Trumpovi, Trump je otišao na taj veb. Da. Kao si rekla, zove... Pa, mislim, parler, da, parler. E, da, i sada, molim te, kao host network, u stvari, išli su preko Amazona. E, Amazon je isto, pa sve te velike korporacije. Amazon ih je obrisao, razumeš me? Sve. I oni se to nisu nadali, on je danas njima rekao vlasnik da će vjerojatno da ih obrišu, ali je rekao, ono, možda sad vremena prije nego što, ali sam čitala sada da njih, u stvari, Amazon im je otkazao taj hosting. Da. Znači, cela ta, sve te korporacije velike su se udružile, mislim, to je još gore, znači, ti nema niko pravo glasa, pa to jedino, mislim, ono, fašisti rade. Ja zvarno, ja sam, bez obzira što se to video, ja sećam, ja sam pričala sa svojom familijom, dve godine nazad i sad, mislim, ona proleća, prošlog proleća, kako demokratija u Americi više nije, kao što, ma šta nije, kao idi, bori se, daj glas, koji glas? Mislim, ja ne kažem da sad sam ja trenutno ugrožena, ali smo videli da će to da bude, da ide u tom pravcu, da ćemo možda, da, mi biti ugroženi, mi obični ljudi, ako nešto, recimo, u školi
Mi se ne dopada kad krenu da učeće. Sad, ako su dobili i senat i sve, ta njihova agenda je bolesna. Oni će da odlučuju da menjaju zakone kako njima odgovara. Ako se ja ne služim s time, ja ću automatski da budem rasista, bit ću cenzurisana. Pa ne, zašto ja ne mogu neke stvari da objavim? Nemam prava. Znači, ukine mi se na Instagramu i kad mi je privatni profil. Mislim, ja znam da postoji varijanta, ljudi sad neki pričaju o tome da je Trump deo svega toga. I da je to velika igra. Možda. Ali kako god. Zašto se to radi onda? Zašto se ukidaju neki drugi ljudi? Zašto ljudi, ja ne mogu da objasnim dovoljno. Ja ne mogu dovoljno da objasnim moje zgražavanje i moju, kako bih to rekla na srpskom, disgusting. Da, ono da se... Da ne znam kako da ti objasnim. Koliko ja ne mogu da podnesem ove demokrate i Bajdena i ovu Pelosi. Pelosi. E, pa ona, ostalo je koliko dana? 8 dana, 9. Oni njega sad hoće koji je razlog, zašto? Slušaj me zašto, ukralio je, kaže, Antifiba, kako zove ovi? Antifa ili? Antifa, ukralio je laptop. To sam čula, mislim, malo jeste čudno da sad ti neki obični Trumpovci dođu da tačno znaju gde je njen ofis sa one druge ali strane. Ali slušaj mi šta kaže ovo u video, ako si gledala. Ona da. Kaže da je federalne službe su uzele laptop. Trumpovi da su uzeli laptop i da se ona boji sad, jer sad samo su informacije bile. Ja želim da verujem. Zato ona njega hoće da skine, to kažu u video. A postoji varijanta, danas sam pričala sa mojima, pošto predsjednik vlada ima pravo na imunitet da zaštiti sebe i svoju porodicu, jel, u ovakvim dešavanjima, ako normalno bude normalna tranzicija. Ali ako oni njega impeach, odnosno svrgnu ga, oni imaju prava da ga na neki način procesuiraju, odnosno da ga strpaju u zatvor. Zato ona hoće da ga, nije mi jasno šta hoće. Hoće da ga na najsramniji način skloni što Samo da kažem dve stvari za Nancy Pelosi. Prva je bila kad je počeo virus, kad je Trump rekao kineski virus. Na stranu u Trumpu isto ima grešaka koje je pravio i nije on. Mislim, on sigurno je neki svetac i neki najdivniji čovjek na svetu. Dobro, ali jeste kineski virus, to nema šta. E, onda je ona bila protiv toga i onda je došla u kinesku četvrt, čini mi se u San Francisco, i rekla slobodno dođite, bezbedni ste, kakav virus, to je rasista, Trump govori ovo ono, da bi ubrzo zatim se desila ta pandemija i da bi ona krenula da kritikuje Trumpa kako Trump nije ovo i ono uradio. Pa kako treba svi da nosimo maske, pa je onda uhvaćena na video kameri kako ulazi u frizerski salon bez maske. Pa onda kad su to pokazali, onda ona se sveti sad tom salonu i tim ljudima tamo koji su to pokazali. Pa čekaj, oni zatvaraju frizerske salone po Kaliforniji, ljudi gube poslove, hapse ljude ako nemaš masku, ona se pojavi bez maske. Pa ko si ti? Znači, ili lažeš da postoji virus, ili imaš vakcinu, mislim, ono, znači, nešto nije u redu. Hoće da kaže, koliki je to licemer? A na kraju kraja... ona je zlo jedno. Iz nje izvire zlo. Ona i ona... To zlo koje... Da ne kažem sad, sam htjela kažem za krv nešto, pije krv. Sam htjela kažem. To zlo možda živi još 30 godina ženoj da bude predsjednik jednog dana države. To zlo. Ja, da. A moram da kažem da imam strah i od Kamale Harris, koju kad vidimo, kad se nasmeje, žena ima lepe zube, ima tu malo egzotičnu lepotu, ne znam, mešanka je, ne znam čega, ali kad progovori one njene crne oči, onaj njen glas i onaj smeh hijene, evo, ja ne znam, ja nikad ovako ne pričam. Ako tebe, očigledno, kad me uhvati, mogu svašta da kažem, ali na svom kanalu... Pa i ona je zlo, oni su svi zlo tamo. Ja nju kad čujem, ali stvarno onako ježi mi se kičma u negativnom smislu, zastrašujuće je. Zastrašujuće je i ja bih voljela da grešim. Ja bih stvarno voljela da grešim. Slušaj me, sad da ti kažem, u današnjem videu si čula jednu stvar, da je rekla ova Ann, koja očito radi emisiju i sve vreme više puta kroz emisiju sa gostima, da oni se ne predaju. Ja se, mislim,
Želim, ja sam juče izgubila sve nade. Da, juče. Ja isto. Da. Juče mi je bilo, još sam slušala razne priče, jer sam videla ovaj, znate, MAGA, Make America Great, Great Again, taj movement, znači taj pokret. Vode neki ljudi koji, mislim, vode, imaju u, na mrežama koje kao pokazuju, govore, informacije, daju vesti. Međutim, ima taj neki, mislim da se zove neki Lynn Wood, nešto, ne znam tačno kako se zove, koji je dao jednu dezinformaciju da je papa uhapšen u Vatikanu, jel? Zbog pedofilije, i to je, koliko vidimo sad, lažna informacija, ali je to milionske, milionske reakcije po svetu, gde su ljudi stvarno verovali kao dešava se, eto, jer je bilo pre dva dana, bio je veliki blackout, znači isključene struje u Pakistanu i ceo Vatikan, i bili su zatvoreni putevi ovaj, na mapi i u i van Vatikana, da ne može se uđe i izađe, ali negde je to možda i logično, mislim, Vatikan je zaštićen, on je država u državi, i normalno je ako nestane struje da treba da se obezbedi, jel, zbog bezbedonosnih razloga. Znači, ali ljudi su odmah krenuli, eto, počelo je, to, kao da je to Trumpova, eto, ne, kao... Ne, da ti kažem nešto, on je čist, Vatikan je podržava njih sve, čak je rekao da svi oni koji se ne vakcinišu otići u pakao. On je njihov, on je odmah podržao sve što oni, on je njihov i on čeka da postane glavni sveštenik u svetu koji će da se pita za sve. Da, da će čak i pravoslavna crkva da pita njega da li da postoji svog patrijarha, recimo. To su, neka on imao nekada sreća. Tu vlast, Vatikan nije imao vlast, nekada takvu vlast u Evropi, da. Pa imao je do 1918. ili 12. godine, razumeš me? Kada su naši kraljevi i tako trebali da postanu, oni su morali da traže od Vatikana saglasnost. Odobrenje. Da. Da. E, sada oni čekaju da postane, da dođe se u tu situaciju, jer to je u stvari taj novi svetski poredak, gde se ide ka tome da Vatikan bude glavna ta, ne znam šta. Da, da, da bude glavna gore na vrhu karike ili piramide. Ne znam, ja bi samo da živimo normalno. Da, ja Drža, samo... na, svi bi mi da živimo normalno. Vidi, jedna žena mi je pisala da u Americi ljudi beže iz Amerike, da ona i žena jedva čeka da pobegne, ako može, kaže, idem da umrem makar u svoju zemlju. Žena je iz Bosne i Hercegovine, ima naših iz Bosne, iz Hrvatske, svuda, svuda u svetu. Kaže, ljudi masovno beže za Meksiko i još 3-4 grada, države ona napisala, gde naši beže, da. Jer je rekla da se preti svim našim ljudima, nije našim, ali ajde, za naše najvažnije, ali svim ljudima koji su podržavali Trumpa, oni ih, kaže, traže i ti ljudi gube posao, ostaju bez posla i to. Da li misliš da to ima istinu u tome? Mislim, ne, verujem ja toj ženi da je to istina. To je u njenom delu gde ona živi. Ti si ipak u Nevadi. Ali prosto ako bi bilo to tako nešto dešavanje, prosto za nikog tamo ne bi imalo života sa naše ljude, jel? Pa vidi kako, ja ne mogu sad da znam, ovde ja nisam čula da je neko recimo dobio ovaj otkaz, ali sam čula i pre, mislim, u toku prošle godine i tako da povremeno u nekim delovima da su sankcionisani oni koji recimo na javnom mestu podrže Trumpa. Ne mogu sad da kažem u kojoj firmi, ali neko meni blizak. Znam da je neko bio rekao ovaj, u razgovoru sa nekom velikom kompanijom iz Kalifornije da je ti su ovaj, podržavaju liberalce i ove demokrate, da su rekli da bi trebalo kao da se to ukine, da niko ne sme da kaže Trump i tako dalje. Znači, to je bilo pre ovog sada. To, mislim, zašto bi se to radilo? Zašto bi neko recimo zabranio da se kaže Biden? Ja nikad ne bi njemu zabranila, mislim, u stvari, mislim, ne znam, jednostavno, ovaj, ako stvarno krene, kad pomislimo da će to tako da bude, onda negde pomislimo, ma nema šanse, ovo je Amerika, ovo je 21. vek, pa de, neće sad valjda da se desi ono neka nacistička Nemačka, ono, gledam jednu seriju, rekla sam ti, Man in the High Castle, kako bi izgledao svet da je eto Hitler pobedio i kako bi izgledala Amerika. Znači, deluje ti, pa neće valjda tako nešto, mislim, Hitler je davno ovaj, umro. Ali eto, ovo je kao neka... Ali pitanje da li Hitler jeste možda umro sada, ali ti znaš da
postoji i sad ja ima, ne gledam jer me to baš ne interesuje, ali postoji sada svako večer kod mene serija gde zovu Hunting or something nešto, Hitler, razumeš? I tražili ga i našli i išli, ja sam gledala jednu epizodu pa mi to bilo toliko nešto naučna fantastika, gde su tražili gde on živeo, gde su našli delove u kući negde u, ne u Meksiku, u Americi južno i tako dalje nešto. I to nije bitno, sve je moguće u životu, razumeš me? Yes, pitanje je da li je uopšte Hitler poginuo u tom bombardovanju kada je bila ta bomba u Nemačkoj, razumeš me? Da, da. Ili izvršio samoubistvo ili šta već. Ma pitanje je da li je uopšte ili su odišli u neke kanale negde i otišu u neku zemlju, u Argentinu, jel? Argentina, jeste, to sam davno čula za to, ali... Ma pitanje je, da, ne znam, eto ja mislim... Ko bi pomislio za koronavirusa da će da dođe, jel? Da. Meni je strašno to što gledamo sve te ljude, što smo, mi ćemo sami sebe pobiti. Ja mogu da razumem i kako se to dešava, jer se meni javi da vidim kad neko podržava, na primjer, fašizam. Meni, za mene ovo fašizam. Ako ti podržavaš to što oni rade i tu cenzuru, ti podržavaš fašizam. Ti mene lično ugrožavaš. Ja neću s ovom da mislim, počinje čovjek tako radikalno, to nije dobro. Mi moramo da svi razgovaramo, ali vidim da je tako i po pitanju virusa. Mi smo svi debili koji verujemo da je virus tu. Ja nikad nisam rekla da oni ne lažu. To su sve oni isplanirali. Da. Ali da od nečega ljudi i umiru, možda ne u toj meri, oni su lagali svašta, ali baš zato što su svašta lagali, ja ne mogu da kažem, ma nema od toga ništa, on mi neće nikada biti smrtonosan virus. Što ako stvarno naprave nešto što će da nas toliko učutka, da bi oni geopolitiku sveta namestili kako njima odgovara, da ne bi bilo otpora, da se ne bi ljudi u svetu, znači, borili protiv fašizma, da kažem, jel sad ja govorim, ta reč je neispravna reč, mislim, ali protiv tog poretka nenormalnog i normalno da se onda javlja neki nemir, ali javlja se mržnja. Te ovi što, evo, sad je nedavno uhapšen u Kaliforniji čovek koji je pljuvao ljudima u lice jer je bio besan na one koji ne nose masku. Znači, on kad vidi nekoga da nema masku, dođe pljuneti u oči, usta. Znači, jednostavno, jedni druge će sami da poubijaju i ne mogu to da razumem. Ali znate šta, Amerika je naoružena zemlja, svaki čovjek ima oružje u kući i to grdno oružje, nije malo oružje ima. I mislim, šta ako sada, pa ti znaš sada da su ove dve nedelje najvažnije. Ova nedelja je najvažnija, trenutno ova nedelja je najvažnija i sledeća nedelja. I recimo, postoji mogućnost da Trump se preda i ništa nikom, oni možda ga uhapse, možda ga iznesu, možda ga isteraju, možda ništa. Mike Pence, sve zavisi od njega. Ja slušam danas u tom videu. Sve zavisi od Mike Pence-a, jer on treba da mu radi impeachment. Da, evo u tom videu, jer ona žena nije rekla šta će biti sa Mike Pence-om, ali je najavila, ako pogledaš video ponovo, znači video na YouTube... Moram da završim, da, moram da završim. Pa mislim da je to negdje u sredini, možda nisi obratila pažnju ili tako. Tako ne ide. Ne, znam da je rekao da će onaj Mike Flynn da bude možda, kako se zove, vice president, je li tako? Ne znam, nešto je tu, ne znam ko je ko, ali za Mike nešto je rekao, Mike Pence sam ja shvatila. Ali od njega zavisi, inače, impeachment zavisi od njega, od Mike Pence-a. On treba da ga izbaci iz Bele kuće. On ga već izdao, nema šta. On ga već izdao. I sada, ja sam danas smislila još jednu varijantu. Ja sam smislila varijantu da ne znam odakle mi to došlo. Možda sam negdje čula i pročitala, ali mislim i postoji da šansu jednu jedinu on ima, Trump. Možda ima neke što ja ne znam, Bože, pojma nemam. Ja ne znam ništa, ni u politici. Mi ne znamo ništa. U Americi, ja ne znam ništa. Ali znaš šta on može da uradi? Da uvede vanredno stanje. Pa to neki ljudi pričaju, ali nisam sigurna. Neki su, juče, evo recimo, mene počinje to da nervira. Baš sam jedna moja prijateljica pisala. Počinjem da se nerviram. Juče je to bila vest, pa se javljaju neki ljudi koji su sve vreme uključeni u ovo sve, koji kao su na tim mrežama influenceri o ovoj političkoj situaciji u koroni. Eto, kaže, iz različitih izvora, iz neki bivši Navy, to je onaj, kako se zove, Navy,
ja kao sad sam zaboravila srpski, Bože sačuva, ispašće tako, ali nije u pitanju to, nego ja malo loše spavam pa mi je memorija slaba. U svakom slučaju neki vojni bivši, eto, i drugi potvrđuju kako on potpisao taj neki ne znam šta, a to podrazumeva da je on predaje svu vlast vojsci, jel, Amerike, a čiji je on zapravo lider, jel, i glavni, tako da će onda završi kao taj glavni udarac, odnosno on kao, eto, kao što smo videli u tom videu, pušta da se sve ovo odvija, ali ja ne znam šta čekam, ja mislim, nemamo pojma. Ja samo znam da mi je više ono stvarno... Zabrža, ona u pismu, u videu tvrdi žena, jer je bila u Beloj kući, snimila video s onim čovjekom, bila je sama snimila, i, jer ona nije neko bez veze, ona nije neki influencer. Taj čovjek nije bez veze. Taj da, je... on nije bez veze, i ona isto, čim je ona išla u Beloj kuću. Tako da, ovaj nije neki influencer, ona je, recimo, radi na toj radiostanici, jel? Da. Kao novinar. I pitanje je čime se ona još bavi, ali nije ni bitno. Ali ona non stop kaže da mi smo tek počeli, ovo je Mi se ne predamo, mi nećemo da završimo non stop. Mislim, tako da mi ne znamo to, ali ja, kako ja verujem Trump kakav je, on, Nataša, se preće da pogine nego da se preda. Ali vidim da ga i deca podržavaju, eno, sinovi ga podržavaju, svi mu punu podršku ali, daju. Ali nigde ništa niko nije izbacio. Mislim, mogu je neko da ga snimi, da da... Neko ko nije cenzurisan. Slušaj, Nataša, šta su oni rekli trenutno? Ovdje u novinama u Engleskoj, šta su rekli da trenutno da. Situacija? I to Sky News je objavio. Donald Trump sad radi pod kontrolom policijskom. Znači, oduzeta su mu sva prava, on još uvek zna pin od tog nuklearnog oružja. Međutim, on nema šanse da priđe da promeni pin. Razumeš me? Ne, to su oni ovdje objavili. Da on je samo tamo sedi i da on više i ne vrši funkciju predsjednika Amerike. Kao, razumeš me? Mislim, ja to ne verujem, oni lažu kao pseta ovi ovdje, razumeš? Yes. Trump je neko, to će da se složi sa mnom da je Trump neko ko se nikad ne predaje. Da, verujem da on ima veliki jako ego, ali s druge strane je čovjek koji nije za ratove, nije za ubijanje. I zato mi je to, znači, to smo videli, znači, mogu ljudi da pričaju što god hoće, možda će on da pokaže, recimo, u narednih 4 godine da je pobedio, da hoće ratove, ali on je gledao da izbegne sukobe, povlačio je američku vojsku i pre nego što je došao na vlast govorio je o tome da treba da se Amerika okrene ka sebi, da smo previše se uplitali u neke zemlje kao tražiti, jel, demokratiju su oni pravili. Pa vidimo šta su radili sa Sirijom. Vidimo, mislim, Obama koji je bio predsjednik, ja sam bila, se radovala. 2008. kao wow, crnac, lepo je izgledao, super, mislila sam da je dobar čovek, neka promjena, nešto novo. Postavili su da, ne znam da li je bio gori pre nje. Mislim, svi su oni isto, jel? Ali on je dobio Nobelovu nagradu za mira, nikad nije više bombi bačeno nego za vreme njegovog mandata. Ne razumem te ljude, pogotovo ne razumem muslimanski deo sveta koji je za Bajdena. To što Bajden možda nešto vezano za naše ljude u Bosni, ja se to ne razumem. Ali šta je uradio sa svetom muslimanskim po svetu? To su milioni. Moj Ivan nije verovao. Kaže, preteruješ, kako milioni? Pa reko, idi pogledaj. Znači, zvanična statistika. Koliko je miliona ljudi poginulo zbog tih njihovih ratova? Za vreme Obame. Znači, Sirija je prelepa zemlja. Bilo je hrišćana, muslimana. Mislim, to je zemlja koja je... Prelepa zemlja. Mislim, stvarno, uništena. I sad će meni neko da kaže kako je Trump najgori, ovi su sveci. Pa čekaj. Ja ne vidim da je on započeo novi rat, ali to ja ponavljam kao papaga jer sam čula od nekog. Da, nisam ja i sad kažem, stvarno se ne razumijem i možda ne bi ni trebalo da pričam o politici. Ali ovo nije politika. To je život, to je život. To je život kad ja sedim zatvorena ovde, kad se virus šta god daje, koristi u političke svrhe i nekog prestrojavanja. Afektuje tebe, afektuje tvoju porodicu, tvoje roditelje, mene, ceo svet, Nataša. Da, ne mogu da odem da vidim moje. Moji su isto već u svojim nekim situacijama. 1001 problem drugi koji imaš, hoćeš da rešiš, ne možeš da odeš kod lekara tek tako. Mislim, uopšte nije jednostavno i normalno da onda ti, mislim, ja ne mogu da zatvorim...
da bacim glavu u pesak i da kažem da čekam kad prođe sve ovo. Ali ne kažem da je dobro i ovo što radim. Jer ja previše emotivno doživljavam. Ja sad razmišljam šta, kako, što sam ja uopšte ovde. Čekaj, Nataša, ali imate li mogućnost da negde izbjegnete u neku drugu zemlju odatle ako se nešto desi? Nemam. Pa gde da idem? Ne, ja sam ovde... čisto kao izbjeglica, onda sklonite se. Nemam. Pa nemam, ja ne znam gde bi išla. Ja nisam ni u zdravstvenom stanju da kažem da ja mogu tek tako da odem i nikom ništa. Znači, da se vratim u Srbiju mogu, o tome intenzivno razmišljam. Znam, ali možeš, ali da li imaš avionsku kartu? Da li ću imati? Da. I kada odlučiti kad ići? Da. I sad, ima ljudi koji će reći, eto, kao, vraćate se zato što je svuda loše, pa kao, neki možda smatraju kako smo mi koji smo u inostranstvu licemerni, kao kad je loše, onda se vraćamo u svoju zemlju. Pa šta je tu licemerno? Ja nisam otišla iz moje zemlje što sam ja mrzela moju zemlju. Ja sam mislila da je Amerika neka slobodna zemlja, da neću da se opterećujem, da hoću da vredno radimo, da nešto steknemo, da imamo dobro školovanje, potom. Ali i zaboravili smo tada da roditelji ostaju, da nije lako da oni dođu u Ameriku i bez obzira što oni mogu da imaju sad papire, na primjer po meni, ja imam državljanstvo, ali problem je zdravstveno osiguranje, jer nije više kao što je možda nekad bilo i sve ide gore. Kako stavi ljudi da žive ovde, a da ne mogu da se leče ili da čekaju taj period od par godina, mislim, u tom gapu, mislim, ljudi imaju problema zdravstveni, mora da idu kod lekara. Kako to rešiti? I onda shvatiš da si roditelje ostavio, mislim, sve krva... I čekaj, samo molim te, šta ako dođe do neke situacije ratne, recimo građanski rat u Americi, nije bitno, da moraš da napusti zemlju, međutim, nema avionskih letova. Ne kažem samo za tebe, nego za sve naše ljude koji tamo žive. Kako? Gde otići? Šta? Kako? Ne, meni je recimo i to Meksiko malo čudno. Ja Meksiko mnogo volim, nikad nisam bila. Mislim da je prelepa zemlja. Ono, uzbuđuje me kad gledam videa i to ima divnih stvari, mnogo mi se sviđa, ali je tamo kriminal, ono karteli njihovi, ono što se dešava, to nestaju porodice. Pa ja sam znala, u Njujorku smo imali prijatelje koji su bili jako imućeni, oni su imali neku spremačicu koja je bila iz nekog dela Meksika. Pola njene porodice su pobili u toku noći. Znači, neko je došao da opljačka njenog brata, ne znam da li su oca ili svekra, znači ubili su ih. I to ona žena ima traume. I sad nije mi jasno, s druge strane, mislim da i Meksiko dosta radi sa Amerikom. Ne znam, nemam pojma, ne znam koliko je tamo Čekaj, sigurno. A šta je Havaji i te tamo zemlje negde? Pa Havaji su Amerika. To je, mislim, da odem, ne znam gde da odem. Ne, jesu Amerika, ali sam mislila na tom ostru. Ja mogu da idem možda u Kanadu, ja ne znam za to, ja mogu možda u Kanadu da idem. Možda, mislim da idem, otkud znam da mogu. Ja ne znam ako bude rat, ne znam šta znači rat. Da, i u smislu, to je o tom potom. U principu, ove dve nedelje je najvažnija stvar šta će biti, da će se on potpuno predati, on ga 5-6 dana, kaže, iz kuće ne izlazi, to sam čula na vestima, ovo što se nije pojavio, otkad je mu je skinuo Twitter i to jadan je verovatno u depresiji, možda i plače tamo, ko zna. Danas se obratila, napali su je nešto privatno, da je samo živa, da ne se osjeća sa ljudima. Ko? Ova, njegova žena. Aha, Melania. Melania se obratila i baš veliki ona statement izdala. Čitala sam, zato što je napala neka žena koja je pisala njenu biografiju, koja je njena prijateljica. Pa je rekla da ona nemaju karakter i da nemaju moral. Ona i Trump da nemaju karakter i da nemaju moral. Pa možda ni nemaju, ali nema ni ova. Da. Prijateljica. I ona im odgovorila lepo, ali je rekla da sad neki mnogi ljudi pokušavaju da budu very important, mnogo važni kada uopšte nisu bitni. Znaš, mnogo lepo. Mislim, vrlo često smo u istoriji mogli biti svedoci. Ja imam i među svojim najbližima koji su imali neke funkcije kad se nešto dešavalo, kad se desi da ti nameste nešto, ljudi ti okrenu leđa i svi tvoji najdivniji prijatelji, kumovi, to se sve okrene kako vetar duva. I to su ti kao ono imaš sa vukovima ili lisicama, ne znam kako idu one izrake, mislim, i to su ti kao prijatelji bili.
Mislim, ne znam. Ja se nadam da si ti u ovom videu odgovorila na pitanje i imalo jedno za tebe koje sam videla. Jedna prijateljica koju, ne znam je lično, ali ja znam, je iz Holandije, iz Amsterdama, je rekla kada pričaš sa Natašom, ona ne voli demokrate, ali neka objasni zašto. Ja ne znam da li si to objasnila. Pa ja volim demokratiju, iako se opet... Ne, ne, čisto ove demokrate, ove. Ove demokrate ne volim jer je to administracija koja je vlada već ne znam koliko, 20-30 godina i više. Ne volim to što imaju ideje kako da menjaju neke zakone, ne sviđa mi se što žele da ukinu, što žele da, eto, može abortus da bude, ne znam, do 9. meseca, što žele da se ukine mama i tata, reč, da bude sve ono, ne sviđa mi se što cenzurišu ljude, što ako nisi kako oni misle, ti si automatski zver, Hitler, rasista. Evo, danas sam nešto čula da je, mislim da je neki crnac nazvao nekog bela kučko ili beli, ono nešto tako na osnovu kao bele boje, jel? I ništa, ali u sportu. A kada bi neko rekao za crnca u današnje vreme, ja ne kažem da ne postoji mržnja belaca prema crncima, pogotovo što su belci radili pre, to je sramota. Ali prosto ne može se jedna stvar zameniti samo za okrenuti. Znači, mora da postoji da osuđujemo svako nasilje i prema crncima i prema belcima. A ne sada da bude onako da se totalno izokrene to nešto. I jednostavno ta cenzura i to sklanjanje istine i ta laž i propaganda su me naveli da ja ne vidim više da su one demokrate. Sam ja 2012. kad je trebao Obama je bio s onim Romnijem republikancem. Ja Romnija kad čujem, on je mormon, sad to nema veze što je mormon, to sam usput rekla, njegov glas kad čujem, ja se isto naježim, on mi je čovek možda onako fino izgleda, ali odvratan. Znači, ja sam bila za Obamu, ali u stvari jedan i drugi su, ne zna se ko je gori. A republikanac Romni je ispostavio se kao isto jedan najvećeg njida među tim republikancima. Ja nisam ni za jednu. Ja mislim da što te dve partije su nenormalne, da samo imamo dve partije i da non stop samo jedni i drugi vladaju. Mislim da se oni dogovaraju, ali ova njihova agenda koju vrše i sa imigracijom, napali su Trumpa da je Trump rasista, jer oni hoće da dovedu milione i milione ilegalaca koji će sutra glasati za njih i tako će da učvrste svoju vladavinu u nekom narednom dužem možda periodu. Meni to nije normalno. Čekaj, meni nije jasno. Kako mogu da dozvole da otvore granicu sa Meksikom ili bilo kojom? Ne samo da im da... Ne, uopšte. I da ulaze ljudi tu, Kinezi, milion, dva miliona Japanaca, nije bitno, Srba, 10 miliona, svih, celog sveta, Evropa. Pa mislim, kako ti dovedeš taj narod da bude bre slepci na ulici bre? Kako dovodeš? Ovde ne može niko da uđe u Englesku sad bez vize. Problem je što se sa granicom sa Meksikom infiltriraju jako veliki broj kriminalaca. I ja znam, u Njujorku na Long Islandu je postojala, neću ni da spominjem, jedna grupa ima dva, čini mi se, slova i onda broj. Oni deluju čak i kad su u zatvoru. Znači, zovu ljude i ako se javiš na telefon, kažu ti da moraš da uradiš to i to, ako ne, oni će da ti jednostavno ubiju porodicu. Na Long Islandu su nalazili, recimo, bezglavljena tela devojčice koje ne žele da se, kako se to kaže, regrutuju, ne, kako se kaže, njihova inicijacija da postanu kao deo tog genga i tako dalje. Znači, oni dolaze sa njima i kroz te granice koje nisu regulisane kako treba. Drugo, i sama američka država, ne bi trebalo tako da pričam, ali taj kriminalni deo, korumpirani, je isto tako drogu i sve te pare prao preko tih, njima to odgovaralo. Koliko je tu stradalo i naravno da ima jadnih ljudi koji dolaze. Pa ja znam Meksikanca koji je meni renovirao kuću pre 4-5 godina. On je bio ilegalno, mislim da sad ima papire i ima neka, on je podržavao Trumpa, on je bio protiv Hillary. On je rekao, ne mogu da dozvolim u Americi da se radi to što se radi. Mislim, ja ne mogu da smislim da bi ljudi mogli da glasaju za to. Da recimo ti ne možeš da odrediš, oni se zalažu za to da ne, kad imaš dete,
kad se rodi, da se ne određuje da li je muško ili žensko, nego se sačeka da dete odraste malo, pa da on sam kaže da li je muško ili žensko. Znači, to negiranje istorije, negiranje, ili kako se to kaže, nije clearing, ali jednostavno ukidanje svega, to nije normalno i nije zdravo. Jeli, Nataša, kaži mi, molim te, kako, kad, da li vi imate trenutno, mislim, trenutno u smislu u ovoj, ne znam da li vi nemate sada lockdown, je li tako nešto, jel da? Imamo u smislu da neki javni prostori imaju 50% kapaciteta mogu da prime ljude. Zatim, mislim, nije onaj lockdown kao recimo u Kaliforniji, ali sad čekat ćemo da vidimo šta će biti kad dođe. Ne, ali mislim, možda da ti dođe komšinica na kafu ili tako nešto. Da, nemamo problem kontrole, s tim što su oni još u novembru rekli da ne može više od petoro. Mislim, na ulici tako je bilo, ja ne znam da li to nisu ukinuli, na ulici ne može da bude više od, slagaću, mislim da isto petoro ljudi, ili desetoro ljudi, ali uglavnom mora da bude maksimalno dva domaćinstva. Znači, ne mogu, ja kažem, ne može da bude sad moj sin, pa da ide njih još petorica, da svako iz druge kuće. Mm. Može ako ide moj sin sa bratom i njegov drug sa svojom braćom. Znači, ali niko još nije od nas... Čekaj, vi imate zaraženih dosta u Nevadi ili ne? Imamo dosta, ne znam broj, ne gledam pre... Nije bitno, nije bitno, nego imate koronavirus. Ja imam prijateljicu koja je jako, koja i trenutno ima onaj noseći kiseonik, ima upalu pluća, ona se bila, žena ona je svestila kad je išla kod lekara, ne seća se sve što je bilo. Znači, nije da virus ne postoji. U jednom momentu, pre dve nedelje, ja sam znala bar petoro ljudi, lično, koji su istovremeno imali težak oblik upale pluća. Znači, ne sećam se da je od gripa istovremeno, ja ne kažem da je gori, da sad plašim ljude. Ja znam da oni lažu i da međutim, nešto postoje, ne znam šta. Drugo, od moga Ivana, dečko, čovek, 42 godine, ovaj, on ga je poznavao u mladosti, bio prijatelj njegovi Ivanovog brata, umro je od korone. Znači, kašljao je, mislio je prehlada, otišao je u bolnicu, umro u bolnicu, to je bilo pred desetak dana. Znači, znamo, nije to ono izvešte pa su slagali, znamo od njegove porodice da je stvarno imao kašalj i da je rekao, ma kakva korona, ovo ono, i da čovek nije. Znamo od komšija mojih roditelja, koji imaju prijatelje, jedan je izgubio sina 40-im, a drugi ćerku u 30-im godinama, zdravi, pravi, rekli su lečite se kod kuće, imate koronu, ništa nije strašno, umrli su. Ja ne znam šta je, ja samo znam da se meni to nije dopalo i da sam shvatila da čovek treba da uključi zdrav razum i da ne bude ono, ni ovi što kažu... Znaš, samo virus, sve što čuješ, jer to sve oni lažu, oni prave od toga paniku kod ljudi. Mislim, i dalje broj ljudi nije umrlih toliko velik kao što oni prave frku, ali ja znam sad lično ljude koji imaju velike probleme i ja ne znam lično, moj Ivan ne zna čoveka koji je umro i znam, tako vidim neke ljude na mrežama koje znam, čiji je neko mlad. Znači, mlad. Čak da, ne pišu mi non stop. Kaže mi žena, kaže Luna, kaže za 4 dana mom ocu, kaže su pluća postala kao pamuk, ne, i nestala. I umro čovjek, kao pamuk, ja se zgranula. Ne znam šta rade, ne znam šta rade i... A jedan čovjek, čitala sam, slušala sam danas doktor na televiziji priča, kaže da zbog toga što se stvori voda u plućima, da, mnogo brzo... I onda pluća nestane, nekako pojedih nešto, razumeš? Nestane. Pa, bukvalno, da, oni govori o toj trombo, kako se to zove, zgrušavanje krvi i svega. Znači, to sve ukazuje verovatno da to je nešto, pitaj Boga šta je. Ja ne znam kako se prenosi. Možda se ni ne prenosiš čoveka na čoveka. Mi ne znamo. Mislim. Evo da ti kažem, u Londonu ja već pričam u nekoliko videa unazad, da mislim, nikad nisam tvrdila, ja ne mogu da znam, jel? Ali da ovo što se desilo kao novi talas, svi ga zovu u Srbiji britanski virus, novi virus, jel? Ja sam tvrdila da pretpostavljam, u stvari ne tvrdim, nego pretpostavljam da je to grip. Jer smo mi svi ovde bili bolesni, ja sam bila bolesna pre 2 dana, svi tako smo pomalo bili bolesni i to prošlo. Jer ja mislim
da taj virus, kada se uradi test, svi su Nataša pozitivni, kako god ko uradi test pozitivni. Ma test ništa ne pokazuje. Ama, i slušaj, lažno pozitivni, ja, lažno negativni i šta god. Test ja mislim, oni su objašnjavali, ja to ne znam, kad 40 puta nešto okreneš, 30 puta, zavisi ko kako radi taj test. Ali u principu nije uopšte bitno, jer ja ne verujem da test za koronu postoji. To je test za influencu, za grip. Vrlo moguće, pa da. I on pokaže influencu, naravno. I sada mi jedan čovjek piše i posle ja pročitam, ne znam da li je novinar RTS-a ili novinar Tanjuga iz Londona, koji izveštava za Srbiju, baš to rekao, da je ovo, kaže, što pričaju, novi britanski virus uopšte ne postoji, nego, kaže, to običan grip sad naišao, jer mnogo ima ljudi bolesti, ali Nataša, oni toliko pušuju da nešto sad, sad će još gore nešto, sad mora non stop da nosimo maske na ulicu i šta ja znam, i ne znam šta će još da zatvori nešto, tu ljude pohapsili, neki bunili se ljudi, poludeli, nemaju dovoljno vakcine, neki se vakcinišu po dva puta, neki ni jednom, sve ovi zbodoše stare ljude, preko 80 godina, slušaj me, 40% stanovništva je starih ljudi preko 80 godina, 40% je vakcinisano, a to je 2,5 miliona ljudi. Znači, samo stare vakcinišu. U početku su probali sa medicinskim osobljem, pa su prekinuli medicinsko osoblje da vakcinišu, jer znaš zašto? Mladi su ljudi i treba vreme, ako uopšte reaguje, nisu znali. Yes, a mnogima je pozlilo, gledali smo videa, pa da. Videli smo i onda su počeli sad da daju starim ljudima, njima daju, oni valjda nemaju te hormone da im rade, razumeš, taj hormonalni sistem u organizmu je završen, pa možda i lakše podnesu, a i nije ni bitno, 80 godina i tako. I hoću ovo da ti ispričam, mnogo interesantno, što se danas desilo, pošto mi imamo taj Brexit se desio, pošto je Velika Britanija izašla iz Evropske unije, i oni sad to kažu, ja to strašno Trumpu zameram, ja ne znam kakva mu je to ideja. Možda će to stvarno nekada biti ovo ostrvo, carska zemlja gdje će svi da dolaze iz celog sveta da žive. Mislim, Velika Britanija. On je zahvalan, danas baš pričaju i zahvalni su u Trumpu, što je toliko podržao i radio na tome da to je njegova ideja, i nije njegova ideja bila, nego je on podržao totalno tu ideju i sve je radio na tome da Velika Britanija izađe iz Evropske unije. Zašto to ne znam? To je nešto što mu ja totalno zameram, odmah ću da ga obrišem na Facebooku, njegovu sliku što sam stavila umjesto moje. To je užas. Jer šta se danas desilo, to je interesantno. Malo pre sam smela, rekla sam i tweetovala, što možeš da vidiš ako mi nisu obrisali, to neće da obrišu, nije bitno. Otišao kamion iz Velike Britanije za Dansku. Dač, koji su to Dač? Holandija. Holandija, da, za Holandiju. Otišao je vozač da vozi neki kamion za Holandiju iz Velike Britanije, a sad pošto je po novom sistemu se radi, više nismo deo Evropske unije, nego trebaju papiri, jel? Da. A po novom zakonu i toj uredbi ne može da se izvozi meso i mlečni proizvodi u Evropu, ne mogu, a taj čovjek je imao sendvič sa hamom, unutra imao slaninu, i njemu zaustavi ga tamo na granici u Holandiji, zaustavi ga ovaj oficir i kaže mu daj sendvič nazad, prikazani svi sendviči kako im pokupili, sad snimali emisiju, a on rekao, kao zašto, pa kaže welcome to Brexit, a on kaže dajte mi makar hleb, uzmite slaninu, i hleba tražio mu Britanac, bože dragi, a ja sam tweetovala, kažem ti welcome to Brexit. Strašno se stvari dešavaju. Strašno, veruj mi, strašno. E sada, koja je to logika Trumpova bila da on toliko podrži Veliku Britaniju da izađe iz Evropske unije? To je katastrofa. To je katastrofa koliko on to podrži. To mu strašno zamera. Ja mislim da je to u pitanju suverenitet i odnosno ta globalna i ti globalisti gde je deo toga i kako se zove, Ujedinjena Evropa, jel? Evropska unija. Slažem se, Nataša, ali pazi, niko sam ne može. Nijedna zemlja ne može sama. Uvijek se moralo da pripadne nekom paktu. Kada je bila Jugoslavija, pripadale nesvrstima, pa smo bili... Ali sad će da budu pakt suverenisti i globalisti. Kako god, negdje moraš da budeš. Kako god. Da.
E sad, ovi što su sa Ujedinjenom Evropom, oni su tom paktu globalista gde pripadaju demokrate, a ovi, znači, nemam pojma, to je sve visoka politika. Znate šta, mi pojma nemamo, ali sada pričaju, i mi to znamo već godinama, jer sad kad se ovo razvodili sa Evropskom unijom, postoji neki satelit koji se zove Galilei u kosmosu, koji može da snimi čoveku u sobi šta jede, s kim spava i sve živo. To postoji. E sada je to oduzeto Velikoj Britaniji, pa ne znam kako će ona sad, neki će da pravi sama, verovatno. Ali to ima Evropska unija. Mislim, Evropska unija, kada imaš ti 27 država, to je ipak vele sila. Jeste, ali ja verujem u tu varijantu da će to da se, pričale smo nas dve, da to će da se raspadne, jer to je sve veštačka, znaš, ono, tvorevina. Nataša, ja verujem da na ovoj zemljenoj kugli ne treba, recimo, ne treba da postoje granice između zemalja u Evropi, ali treba da postoje granice između Meksika i Amerike. Nisam sada rasista, međutim, ako tu ulaze kriminalci, naravno da treba se zatvori. Zašto treba da se zatvori granica u Grčkoj i Makedoniji, da ne idu ti Sirijci, migranti ovamo prema Evropi? Pa ja mislim da svako treba da ima. Ali ne zato što ja jesam, jer globalizam u definiciji lepo zvuči. Mislim, kao svi smo jedno, ali to ne funkcioniše. Jer tu svi smo jedno, imamo mali broj ljudi ili mali broj država koji ima monopol, a ovi drugi su robovi. Znači, svako, Bog nije slučajno stvorio različite rase, različite ljude, naravno da nije stvorio da bismo se mi tukli i da bismo stavljali granice i branili jedni drugima, nego da se volimo, da se poštujemo, ali pošto živimo u ovom svetu materijalnom, mislim da treba da svako sačuva svoj identitet i svoj suverenitet i svoju tradiciju, a ne da se svi mešamo i da postanemo nešto što ni ne znamo šta je. Htjela sam da te pitam za kraj, šta očekuješ u stvari? Ili imaš ti neki osjećaj šta će se dešavati u naredne dve nedelje? Nemam osjećaj, zato što je sve moguće. Prosto se nadam da ne znam, samo što da kažem, imam nemir. Imam nemir i onda mi je to podsjećanje da treba možda češće i više da se molim Bogu, jer rekla sam već više puta da je taj osjećaj straha i nemira slaboverije, ali da mi se ne sviđa i da smo svi napeti i da može svašta da bude, sve je moguće. Ja mislim da svi treba da nekako se okrenemo ka sebi i da pratimo situaciju, da osluškujemo šta se dešava. Nemoguće, ja mislim, meni je nemoguće da se isključim i sad da zatvorim, da ništa sad ne čujem i da se probudim u martu. Znači, to je nemoguće. Da vidimo prosto u kom pravcu će ovo da ide, pa ćemo valjda znati, ali možda i nećemo znati. Evo vidiš koliko mi pričamo. Možda i nećemo znati. Pa da. U svakom slučaju vidjet ćemo šta nas čeka. Mi smo lepo pričale. Hvala tebi na druženju. Pa se vidimo uskoro u nekom novom videu, a mi pozdravljamo sve naše ljude koji žive u Americi, svuda u svetu, a pogotovo u Americi trenutno, da provedu ove sledeće dve nedelje u miru nekom. To. Pa i u buduće, naravno. Jeste, da nekako... I da korona nestane svuda u svetu i da počnemo da putujemo kao ljudi. Jeste, i laži da prestanu i te politička previranja, njihove propagande i da se nekako, da dođe neko normalno vreme. Da živimo kao pre, međutim, svi kažu da nikada više neće biti kao pre. Da, toga se plašimo. Mislim, ja lično. Mi smo se promenili, Nataša. Ja gledam sebe koliko sam se ja promenila. A znaš koliko sam se promenila? Toliko sam, baš sam Maji moja obrišnjavala juče, toliko sam se promenila da sam spremna na sve. Verujem. Na sve, znači na sve. Da. Šta god. Više ne znam, jer vidi kako korona, vidiš, toliko me šokirala i iznenadila da ja više ne može, čini mi se da me više ništa iznenadi. Da. Bukvalno, svi smo na glavačke pretumbani. Ljubim te, čujemo se, pozdravi. I ja tebe, hvala i veliki pozdrav svima, stvarno. Hvala, najlepše, veliki pozdrav, dragi prijatelji, iz Las Vegasa, iz Nevade, od Nataše i od mene iz Londona. I vidimo se u nekom drugom videu uskoro. Jest. Ćao. Ćao.